Evo ovako, u 2018. godini muzej je planirao dosta aktivnosti. Prva od značajnih aktivnosti je u februaru tradicionalna izložba Briga ne briga o kulturnom nasljeđu. Ta izložba izaziva veliko interesovanje naših sugrađana. Ljudi prikažu ono što je po njima loše, ali u zadnje vreme prikažu i ono što je dobro urađeno u našem gradu vezano za kulturu. Tako da je to jedna manifestacija već sada sa tradicijom i sa dobrim rezultatima. Od važnih aktivnosti pomenuo bi tradicionalno isto Noć muzeja. To je manifestacija koju mi već godinama uzimamo učešće. Osim toga što je jedan dan, u stvari sada je 7 dana ta manifestacija, osim toga što su vrata muzeja otvorena besplatno za sve posetioce, imamo i dosta tih sporednih aktivnosti, sporednih po znacima navoda i izložbu, tako da je i ta manifestacija prošla veoma zapaženo. Kao ustanova kulture mi direktno nismo učestvovali kao nosioci programa u Pirotskom kulturnom letu, ali smo u 4 projekta bili saradnici na tim projektima. To je Sedenča Misirlić u Prvom svjetskom ratu, onda Sedenča za mlade, to je škola pletenja. Onda smo imali i jednu, da kažem, pozorišnu predstavu. Tako da imali smo i par promocija knjiga u našem dvorištu. Dani Makedonaca u Pirotu. Tako da mogu da kažem da smo i u tom delu zadovoljni onim što smo uradili. Od izložbi koje smo imali, tu je izložba Kej. Ona nije planirana u redovnom programu, ali tokom godina došla do ideje da se obeleži 95 godina od početka gradnje Pirotskog keja. Kako dosta tih fotografija ima u našem muzeju, došlo se na ideju da se napravi jedna izložba koja je, mogu da kažem, isto vrlo dobro prošla, zapaženo sa dosta posetilaca i sa dosta dobrih komentara. Uzeli smo učešće i u promociji Dani evropske baštine. A ono što nas sutra očekuje, to je, evo to mogu da pokažem, i izložba Starinsko oružje, autora Mile Panajotović. Starinsko oružje iz zbirke muzeja Ponišavlja Pirot, negde 30 vrsta različitog naoružanja iz 19. i početka 20. veka. Zbirka možda nije impresivna i velika, ali je za naš muzej to i tekako značajna zbirka, tako da ovom prilikom koristim i priliku da pozovem sve ljubitelje i kulture, ali i ljubitelje, zaljubljenike u starinsko oružje, da ako ne mogu sutra na otvaranju da dođu, da u naredne dane odvoje neki minut, neka posete našu galeriju. Ulaz u galeriju je besplatan, tako da svi oni koji žele da pogledaju ovu izložbu imaće i tu mogućnost. Do kraja godine očekujemo još jedno izdanje vezano je za arheologiju našeg kraja, tako da čekamo da do decembra izađe još jedna knjiga. Što se tiče od drugih aktivnosti, moram da napomenem da su naša 2 projekta sa partnerima iz Bugarske prošla prvu fazu međugranične saradnje. Očekuju se rezultati maltene svakog dana, ja se nadam da do kraja godine i budu rezultati. Jedan projekat je sa partnerom Muzej Čiprovaca vezano oko Čilima, drugi je sa Pernikom. Kažem, prva faza je prošla, to je taj formalni tehnički deo, to smo radili kako treba. Tako da očekujem da bar jedan, a iskreno se nadam da će i oba projekta da prođe.
Ono što je isto, takavim, ponavlja se, ali sad je to je gotovo, stigli smo i do građevinske dozvole za objekat za izgradnju za kancelarije. To je u muzeju Poneša, naime, to već dosta ljudi znaju. Nekoliko puta sam i ja na medijima to pričao da je problem sa smeštenjem, da su dve kancelarije muzeja u samoj zgradi muzeja, što je po meni nedopustivo. Da bi se rešio taj problem, potrebno je bilo uraditi projekat. Projekat je radio Regionalni zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Dobili smo rešenje o građevinskoj dozvoli. E sad samo da nađemo i način kako da isfinansiramo, da li će preko projekta, da li će grad. Razgovori su u toku, ja mislim da ćemo da nađemo neko rešenje. Sigurno ćemo probati preko nekih projekata da dobijemo donacije, ako ne, ostaje na gradu da izdvoji ta sredstva. Sa tim rešenjem, odnosno sa izgradnjom tih kancelarija, rešio bi se problem u celosti smeštaja zaposlenih. Vrednost te zgrade je između 14,5 miliona dinara, tako da je to negde oko 120 hiljada evra. Nije mala cifra, ali nije nešto što ne može da se uradi. Teo bih, kad se tiče tih radova, da napomenem da je u pomoćnom objektu, koji nije spomenik od izuzetnog značaja, vršena rekonstrukcija krova, naime, taj objekat je bio maltene sklon, pad u krovi, prokišnjao. Kad smo skinuli krov, onda smo uradili skoro celu zgradu, rekonstruisali, tako da je zgrada sad privedena nameni, u njoj je već postoji jedna kancelarija i sve ono što je trebalo da se popravi, popravilo se, tako da maltene u ovom trenutku nemamo objekte koji su u kritičnom stanju. Da se vratimo na sutrašnju izložbu. Mi smo nekako početkom leta, ja mislim, vi ste u stvari najavili ovu izložbu Starinsko oružje, naravno i publikaciju, odnosno knjigu koja ide uz izložbu. Pa mi recite, kakve procedure kada je reč o ovakvim istorijskim izložbama? One ne mogu definitivno da se pripreme za kratko vreme, zahtevaju angažovanje velikog broja kustosa ovde. Pa ja pretpostavljam da već na početku godine imate u planu šta će se sve raditi tokom godine. Ja samo da kažem da je autor Mila Panajotović i mi smo, pa ajde ne kajem jedan, ali sigurno jedan od retkih ustanova u Srbiji koja je obeležila Prvi svjetski rat izložbom, znači 2012. Drugi 2013. Početak velikog rata 2014. I sada završetak i oslobođenje. Tako da smo svaku godinu koja je bila bitna za naš narod, za Srbiju uopšte, obeležili izložbu. Ova izložba se planira još od prošle godine, znači ona je kroz programsko budžetiranje stavljena u budžet i u redovne delatnosti muzeja za 2018. godinu. Odvojena su određena sredstva. A sam rad na tome je, pa ajde ne kajem višegodišnji, ali više mesečni. Od toga da su svi komadi oružja prošli kroz konzervaciju, kroz fotografisanje, kroz pripremu, kroz opis, tako da gledamo da se sve to odradi maltene baš tako profesionalno, da nema nekih zamaka i što se tiče predmeta da budu obrađeni, što se tiče ovog pisanja. To se radi za sve projekte, za sve izložbe u muzeju, recimo za sledeće godine će najvjerovatnije biti tema Pirotske kafane, do predratne Pirotske kafane, tako da i već i ove godine, već nekoliko meseca se skuplja građa i za tu temu, fotografije, saradnici, izjave, čak imamo i nekih živih svedoka za neke kafane, odnosno vlasnike, tako da se materijal skuplja mesecima, godinama. A sam taj završni čin jeste u jednom danu, u jednoj izložbi, u jednoj knjizi, ali je rad do toga veoma mukotrpa. Ono što je bila i moja koncepcija,
vidim i koncepciju mojih saradnika, da što više svojih autorskih dela uradimo. Ja sam to i prije pričao da mi u muzeju imamo dosta predmeta, negdje čak oko 10.000, ali da 95% tih predmeta ljudi ne mogu da vide. A nešto što ne mogu da vide i to oružje. A ovim izložbama stavljamo to oružje da bude dostupno onima koje to interesuje. Kao što sam rekao pre par minuta i za izložbu o Keju, mi imamo te fotografije. Mi smo 40-ak fotografija izložili i to je dok je trajala izložba. Sad se opet stavio u arhiv, iako je neko baš lično zainteresovan da se vidi, ali nema te mogućnost, kao što imamo veliki broj ćilima. Pa se nadam da će u skoro vreme da bude muzej ćilima u Pirotu, pa da nekih možda 50-ak ili 100 ćilima stavimo da ne samo Piroćanci, nego i gosti sa strane vide. I taj problem sa prostorom je veliki problem, ali preko takvih izložbi pokušavamo da ga rešimo na neki način. 2015. smo otvorili arheološku postavku u gradiću Kale, tako da, znači, ti predmeti su isto bili nevidljivi za posetioce. Imamo dosta predmeta, manji broj izložen, veći broj je u depovu, ali šta je tu je, trudimo se da ono što je u depovu s vremena na vreme izvadimo iz depoa i prikažemo ljubiteljima sada oružene kulture uopšte. Kako ocenjujete posetu ovde u muzeju? Kada ste zadovoljni? Da li ima Piroćanci, dolaze ljudi sa strane? Pa, Piroćanci možda i najmanje dolaze, što je logično. To zadnjih mjesec, dva je malo, su na manje, najviše gosti imamo iz susedne Bugarske, ali zadnjih mjesec, dva je nešto i tu manje. Imamo dosta gosti iz regiona, kakav region mislim na prostor bivše Jugoslavije, znači od Hrvatske, Slovenaca baš najde, od Hrvata do Makedonaca, svi skoro dolaze. Naravno, na to utiče popularnost muzeja preko filmova. Mi u dosta akcije učestvujemo. Recimo, kad smo menjali prošle godine krov i taj crep što je stavljen, mi smo zvanični, naš muzej je zvanična reklama za taj crep, pošto im se svidio. Tako da skoro sve televizije od ovih državnih do ovih lokalnih koje dođe nešto da s njim izlazimo u susret bez ikakvih naknada, a mi za to dobijamo jednu veliku reklamu. Također mi ništa njima ne plaćamo, oni nama jedna ta saradnja. Tako da u tom delu se dosta zna za naš muzej, sad i ova sredstva društvene mreže. U principu jesmo zadovoljni. Nema onih, što je bilo do 90. klasičnih poseta, tipa eskurzije đačkih, kada je po nekoliko autobusa i kada je Pirot bio odredište za đačke eskurzije. U jednom trenutku je bio problem smeštaja, sada to nije, ali su već neke druge destinacije van Srbije aktualne, ali ima deca iz okolini Dimitrovgrada, Babušnice, Palanke, Niša, Vlasotinca, tu iz tih krajeva, to su te jednodnevne ekskurzije, izleti, imamo i tih ekskurzija, ali ne kao što je bilo pre 30 godina. Tako da, ja se nadam, prošla godina, jako smo radili krov, je bila rekordna po prihodu. Sada je možda manje, ali će po prihodu biti veće, jer nekoliko meseci nije radio muzej, a bila je rekordna, sad će biti više prihoda, ali i više meseci je radio muzej, odnosno bez prestanka, tako da se nadam da će 2018. biti rekordna i to je svaku godinu za do 5 do 10% se povećava broj posetioca.